There's a bright red tractor on Spring Hill Farm who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, It's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom. Tom, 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 Tom. What would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Velika trka ovaca. Tom je nosio seno sa Bazom, ali ovo nije bio običan dan na Spring Hill farmi, zato što se danas održava velika trka ovaca, njihov Grand Prix. Trka, počinje Tome, hajde! Svi su bili uzbuđeni zbog trke, ali Baz je bio mnogo nestrpljiv. Trka još nije počela, Baze. Zagrevaju se. Hajde, idemo da ostavimo seno. Onda ćemo svi zajedno da gledamo trku. Nestrpljiv sam, Tome, trka će biti sjajna! Požuri, sporaću, ovo je moj drugi krug! Svi na Spring Hill farmi su sa nestrpljenjem očekivali Grand Prix. Fi je pripremala piknik za Meta i nju da jedu dok gledaju trku. Ko dolazi da gleda Grand Prix? Ja! Ne mogu da verujem. Moja korpa! Izvini, Fi, nisam hteo. Bio sam uzbuđen i ja sam kriv. Ne budi smešan. Nisi to namerno uradio. Tom je u pravu, Baze. Ovo može svakom da se desi. Recite Metu i Revu da malo kasnimo. Doneću merdevine i spasit ću korpu. Možda mi treba tvoja pomoć, Tome. Baš sam trapav. U međuvremenu, ostali su obeležavali stazu za trku. Pored startne linije, Rev i Met su se pripremali za piknik. Ove stolice su stvarno savršene za trku, Reve. Fi i ja ćemo imati fantastičan pogled odavde. Ako ih budeš namestio da stoje, Mete. Jesi li siguran da znaš šta radiš? Ma naravno da znam, ali je postavljanje stolica vrlo delikatna operacija. Evo vidiš, ništa lakše. Pitam se zašto nema Fi? Za piknik nam je još samo potrebna korpa i sto na koji ćemo da je stavimo. Gde je sto, Reve? Ne znam. Sigurno sam ga ostavio u prikolici. Idemo. Baz je pronašao Metove stolice, ali nigde nije video Meta i Reva. Zdravo, Mo. Životinje vole da organizuju stvari. Zato su oni glavni organizatori ove trke. Nešto nije u redu? Stolice su na putu. Ne brinite. Sklonit ću ih. Polomio sam je. Šta će Met da kaže? Ovo može da se desi svakome. Ali zašto se uvek dešava meni? Baz je pokušavao da popravi stolice, ali mu nije polazilo za rukom. O, ne! U međuvremenu, Tom je pridržavao merdevine Fi, koja je još uvek pokušavala da skine korpu sa krova ambara. Ne mogu dobro da uhvatim ručku na korpi, Tome. Vetrokaz se neprestano okreće. O ne! Ispustila sam je, Tome! Ja ću je uhvatiti! U pomoć! Tome! Uhvatit ću te, Fi! Ups! Izvini, Fi. Bilo je slučajno. Znam. To može svakom da se desi. Čak i meni. Ovce su vežbale na stazi,
Bilo je uzbudljivo gledati ih. Ali Bas se brinuo jer nije znao šta da radi sa polomljenim stolicama. Kako sam mogao da polomim obe stolice? Šta ako ne budu mogle da se poprave? Šta ako mi Fi više ne da ni jedan jedini posao? O, ne! Kad je Baz video Meta i Reva kako dolaze, shvatio je da je najbolje da sakrije polomljene stolice. I da se ponaša kao da se ništa nije desilo. Zdravo, Baze. Zdravo! Da li si spreman za veliku trku? Doneo sam sto da stavim između stolica. Došao sam da ti prenesem poruku, Mete. Fi će zakasniti. O, u redu, Baze. A gde su stolice? Sigurno sam ih ovde stavio. Zdravo, Mete! Zdravo, Reve! Donela sam korpu. Imali smo malu nezgodu, ali sad je sve u redu. A ja sam postavio stolice, Fi, ali ne znam šta se sa njima desilo. Zašto ne sednete na bale sena? Mislim da će trka uskoro da počne. Dobra ideja, Baze. Idem da ih donesem. Ali kako su uopšte stolice mogle da nestanu? Onda, kad niko nije gledao, Baz je otišao do žbunja i odneo polomljene stolice. Evo, 2 stolice od sena. Savršeno. Hvala tome. Ove stolice su mnogo bolje od Metovih. One su stalno padale. Ništa ne fali mojim stolicama. Osim što ih nema. Nemoj da brineš, Mete. Sigurno ćeš ih pronaći. Biće nam udobno i na balama sena. Zdravo, Mo. Šta je bilo, Mo? Mislim da su ove bale sena deo staze. Ups, izvinite. Doneću još 2 iz ambara. Izgleda da i mi stojimo na stazi. Tom je krenuo ka ambaru da donese bale sena. Bio je iznenađen kad je čuo da je neko unutra. Zdravo! Čekaj, Tome! Nemoj da ulaziš! Ja menjam gume! Ne budi smešan, Baze, ne možeš sam da menjaš gume. Potrebne su mi bale sena za Meta i Fi. Ne, Tome! Čekaj! Šta? Ti si predložio da sede na senu, Baze. Znam, ali... Zar nećeš da gledaš trku? Neću, Tome. Da li mogu nešto da te pitam? Šta je bilo, Baze? Da li znaš da popraviš stolice? Baze! Tom je odneo stolice kod Mete i Fi i Met ih je popravio, ali Bas se i dalje osjećao loše zbog onog što je uradio. Zašto nam nisi rekao da su stolice pale, Baze? Mislio je da ćete reći da je on kriv za to. Mislio je da ćete se naljutiti. O, Baze, to je bilo slučajno. To može svakom da se desi. Ove stolice su već bile polomljene. One stalno padaju. Ne, nije tačno, Reve. Ovo su savršene stolice. Evo, Fi, probaj. Vidiš? Ništa im ne fali. Trka samo što nije počela. Možeš da sediš na meni, Mete, i ja ću da gledam. Sve ovce su krenule u isto vreme. Evo ih, stižu! Prolaze pored tribina i idu ka dvorištu, naravno. O, jedna ovca koja je važila za favorita zakucala se pravo u voćnjak. Prve ovce prolaze preko Bekton brda i sada opet prolaze pored tribina drugi put.
Trka, trka! Jedan gledalac deluje veoma uzbuđeno. O, Baze, pa šta to radiš? Mislio sam da gledamo trku. Rekao bih da se Baz uključio u trku. Brzo prolazi kroz krivinu pored dvorišta, pored voćnjaka i preko Bekton brda. Baz se uvek previše unese. Sustiže ovce koje vode. Prešao je četvrtu, sad prelazi treću, a ne! Izgleda da će da pobedi! Uloge tumačili Srđan Jovanović, Branislav Platiša, Valentina Pavličić, Bojan Žirović, Radovan Vujović, Siniša Ubović, Milan Antonić, Marijana Aranđelović. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.